Narode, malo da vidite kako smo išli ovako kilometrima. To je neko stavio kamenje namerno da bude špic gore. Što teže, to bolje. Evo, planinari to vrlo cene i kažu da je super staza. A mi, amateri, boga mi, nam bilo čupavo. Vidimo, tu jedan amater koji čupa. Čup, čup, čup. Ali nekako smo iščupali i stigli. Dobar dan. Dobar dan. Nekako smo stigli, da vam kažem, živi i dobar dan. Good morning. Stigli smo nekako živi i zdravi, bez telesnih i ostalih povreda. Ali da je bilo gadno, bilo je. Da je bilo gadno, evo, pogledajte malo kako to kamenje izgleda, namerno stavljano za lomljavine. Evo vidi, vidiš kako izgleda kamenje, evo ga. Pa je li to lepo? Aj sad mi kažite. A zato je priroda lepa. Priroda je lepa, iako je malo pod maglom, ali je lepo. Evo još jedan deo da vam prikažemo kako izgleda ova staza. Vrlo je šarmantna i zanimljiva. Doduše taksiji ovde ne idu zato što narod ne želi ovde da se vozi taksijem, više voli da ide pešice. Staza nije ko u Knez Mihajlovoj, nešto je malo bolja. Ima čak i turistkinja, to su strane turistkinje. Good morning, gospa Slavka. Izvolite. Ima i ovih, da vidimo ova naša turistkinja gde se zaputila. Aha. Evo vidite, frekvencija ljudi je vrlo velika. Ljudi idu i gore i dole i levo i desno. U stvari levo i desno ne idu. A više idu sada dole nego gore. Ovdje ćemo da stanemo i bojim se da ne izgubimo ovu našu turistkinju.